Pirotski radnički u pripremnom periodu nije blisto, ali u fudbalu se jedino računaju zvanične utakmice. Novo prvenstvo Srpske ligi Istok startuje za vikend. U prvom kolu Beli dočekuje Jedinstvo iz Paraćina. Tako da nas očekuje interesantan meč u koji moramo da uđemo od prvog minuta, jer ove pripreme su nam pokazale da naša ekipa jednostavno ne sme da ima prazne minute i sigurno da ćemo da insistiramo da hrabro, jako skoncentrisani uđemo u ovaj meč koji je pred nama i naravno nadamo se najboljem rezultatu i najboljem otvaranju nove sezone, znači idemo na pobedu kao i na svakoj utakmici. Na povrede se žale Petrov i Bogdanović i njihov nastup u ovom susretu pod znakom pitanja. U novo prvenstvo Radnički ulazi sa znatno izmenjenim sastavom. Stiglo je čak 8 novih igrača u ovom prelaznom roku. Petrović Filip, dolazim iz Radničkog i Svilajnca, pa motivi su jasni. Prvo mesto, vrh tabele. Tako očekamo golove, hoće li biti? Naravno, bit će golova, tu sam da dam sve od sebe, da pomognem ekipi ka našem cilju. Ja sam Đorđe Cvetković, 2007. sam godište, dolazim iz Niša, u prethodnoj sezoni sam nastupao za ekipu Radničkog iz Niša, pa motivi, kao što je rekao Cavani, su jasni, ulazak u prvu ligu Srbije. Drago mi što se vratio u Radnički, veliki klub. Što se tiče utakmice, to jest u nedelju, neće biti lako, prva utakmica je, tako da želim da pošaljem poruku svim navijačima da dođu u što većem broju, da nam daju vetar u leđa. Ja sam Andrej Blagojević, dolazim iz Radničkog iz Niša. Naravno, ambicije su najveće moguće, napadamo prvo mesto i ulazak u prvu ligu Srbije. O utakmici u nedelji očekujemo pobedu, naravno teška utakmica, prvo kolo, mi se nadamo najboljem, idemo na pobedu, atmosfera u ekipi je odlična. Ja sam Uroš Kitanović, dolazim iz Niša, odnosno iz Radničkog, imam 20 godina, igram na poziciji golmana. Mislim da su, da je ekipa veoma ambiciozna i da smo svi postavili jasan cilj za ovu sezonu, a to je izbor plasmana u viši rang i nadam se da ćemo to ostvariti ove sezone. Sam Aleksa Jovanović, dolazim iz Leskovca, iz Dubočice, ja sam golman, 2007. sam godište i došao sam ovde da napredujem i mi se sviđa okolina i nadam se pobedi svakoj utakmici da golman ima što manje posla. Ja sam Nikola Stefanović, dolazim iz fudbalskog kluba Vlasina, iz Vlastinca. Pa šta da kažem, Radnički Pirot je klub sa fudbalskom tradicijom. Mislim da grad Pirot dosta voli fudbal i poznajem dobro stručni štab, znam kakvu viziju imaju, mislim da imaju fudbalsku viziju na veoma višem nivou, recimo minimum prva liga Srbije. Na poziv stručnog štaba nisam se puno dvoumio, poznajem pomoćnog trenera Marka Mančića, igrali smo zajedno. Mislim da Radnički Pirot uvek u ovoj ligi ima jedan jedini cilj, a to je plasman u viši rang. Utakmica Radnički Pirot Jedinstvo Paraćin igra se na gradskom stadionu Pirotu u nedelju od 17:30. Snimak celog toka susreta je iste večeri od 21 sat.